I pozdrav youtuberi, subscriberi, dobrodošli još jedno na ovo nije epizoda, nego vam želim pokazat novu teksturu. Ko prvo ovo igram u ovim, kak se zove, čekajte, samo ja ove stvari pokupim, se malo obučemo, tako. Igram na ovim, ne igram uopšte ovo je nova tekstura i malo ćemo da vidimo šta ima na njoj, šta je drugčije. Vidite, mnoge stvari su stvari drugčije. Imamo i ovo, da vidimo mi sad kako izgleda čudovišta. Ovo vam je vidite, stvori kripera, evo, izbacit ćemo, stvori kostura, izbacit ćemo, vidit ćemo samo par najvažnijih ovih, vješticu, evo i njega ćemo korisniti u duh, ljigavac, zombi, pauk, evo i ovu ćemo, vidite, pauci vam od sada izgledaju. Na obične stvari, ovo su ni mali otrovni pauci, ti mene, evo, ti ja znaš ko sam ja. Vidite, i oni dobijate ovo, mnogo je dobra ova, kak se zove, zombi, dobro jedan zombi sad, ali, idemo u jednu kuću napraviti. Mršota seljaci, vidite kako seljaci izgledaju, skroz drugčije. Vidite kako na jednom izgledaju. Dobro je da je on sam gledao. Aj vam, kako izgledaju. Idemo malo da snimam, to je kriper. Vidite, ma sličan je onih ko na onih, obično, ono je pa stvarno je sličan. Kostura. Dobro, oni su vam malo, vidite. Jedno oko ima, jedno nema, to je strašno mršta. Daj mi je tu, dao. Stani, sad ću ih malo nastvarat. Vidi ovi, ima enchantan, ovi, začarani. Daj ti meni, jesu mi, evo ga, luk, udarac jedan. Vidite, oni, vidite samo što i s njima se mijenja. Još jedan ostao, evo vještica, vidite, oni su vam, oni su vam i prije i bili seljaci. Da vidimo da to služi. To je vam. Eto. Malo ću vam još pokazat ovo je kod tutorial mali, u stvari nije ovo tutorial, nego je evo ja vam pokažem na kakvu slime ćemo ovdje igrati, ja vam brzim ovi slime. Vidite, hrana vam uopšte ne izgleda više isto, sve drugčije. Pita bunda, kolač, keksa, izvinjavim se. Imate blokove, imate sad ove, sve vidite, nešto izgleda isto, ali nešto ni nalik. Ovo je, ovo je Haman upaljač, ajde to ćemo vidjeti. Da vidimo.
Ovdje su vam sad ovo kako ja razumijem je sve zlatno, ovo je metalno, ovo je dijamantsko i ovo... A ovo vam je kožno. Ovo su vam oni što se od vatre dobijaju. Ovo je ono i ovo. Najbolje vam je dijamantsko, dobro to... Ja, ovo vam je upaljač. Da, vidimo na seljaka kako to... Da vidim ovi, zašto bi se... Ste normalan. Ovo su vam obične daske. Ja stvarno mislim, ne da preporučujem, nego stvarno je dobar. Nacrta kosa crta game mode nije nego 0. Idemo sad, vidite, ovo vam ovako izgleda dol. Sad mogu koristiti ovo. Vidite, sad point kad iskoristim. Vidite, ovako vam izgleda ovo, pa dobijete ovo jedno, uzmete, štekate ga, uzmete jedan novi stik, napravite i imate sad mač. Ali opet dijamantski vam je mnogo, vidite, mnogo je mislim, mnogi i sve isto, samo što su ovi drugčiji. Evo, hajmo mi sad stvoriti pauka. Sad će mene logično i napasti. Vidite. Idemo sad. Ovi su vam malo zafkaniji. Sad je me zatrvu. Napravimo još stikova. Ovo je samo ono ko uvod da vam pokažem. O ja. Imam sad obični, ali haj. Vidite, sad kad uzmem ovo, vidi se sada sam ovo pola izgubio, znači dijamantsko vam je najbolje. Sjemenke imamo drvo, imamo obsidijan. Haj, ništa. Sad ovo ćemo ovako zablokirat. Ti ćemo u ovi mod. Sad nećemo ba. Stvari hoću za jednu stvar. Evo da se malo zabavimo još. Ovo sam htio. Vidite, sad ćemo mi fino naš dijamantski nećemo uspati tako, nego ćemo uzeti još, ne, uzeti ćemo one knjige, ne, sam ja nabavio na ESC, ovdje ćemo uzeti 64, ovo ćemo vratiti. Imam još jedan plan. Za najlakši vam je isto. Uzmete ovih par i odete nađete ove začarane knjige
3, 1, 3, ovo ćemo uzeti, to više. Ajde, i sad ćemo staviti to, da malo dobijemo jače oružje. Koliko to sad bi? Stani, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 je gore biti. To ćemo raskloniti. Ja znam, uzet ćemo jedan ovaj uzet ćemo ovaj obični, stavit ćemo ga tam, uzet ćemo luk, to, uzmemo jednu ovu 5, to, šest, 7, 1, 5, 3, uzet ćemo level 7. Uja, jesi mi ga i dao. Mogu da tebe sada, to 5. Ne, uzet ćemo. Nećemo. Uzet ćemo još i par onih knjiga. Za glavno, pa možemo uzeti ovaj luk, stavimo ga ovdje. Njemu ovi jedan level 4 dadnimo. Vidite sad koliko smo nabili jako. Ja mislim da ga mogu, ne mogu. I uzet ćemo još par ovih. Se zovu ove knjige. Amo jedan, ovi i dosta bi ovo bilo. I vidite, sad ja opet uzmem ovo, pa stavim ovo, pa uzmem ovo. Što jači luk hoću da dobijem. Sad ćete vi vidjeti koliko će meni biti dobar luk. Još sam jednu stvar zaboravio. Uzeti 2. Evo te pravi. Sorry. Šta? Nisam jednu važnu stvar uzeo. Ja vama obećam da ću do sutra biti živ. A dobro, to vam je lako dok imate dijamantski mač. Nije uspio.
baš vam je dobar mod. Mislim nije mod, nego... Evo još 1-2 minute snimamo i završamo. Jura mi se dočepati. Ja mrzim pauke. Evo, sam poberemo ove stvari da završamo epizodu. Još mu sad. To! Te sad? Par kuća. Koliko za glavno? Trulo meso, mozgovi. To i ništa drugo nije važno. Stvorimo još tebe. A znači šta sad odimo postavke normalno teško. Sad ćete vidjeti opet. Evo sad će i dan svanut. Gonjoj me. Imaš ovog pauka ubiti, to je to. Samo ja svi napravim kućicu od ovoga. Idemo. Molim. Pitao sam Adelu, samo trebam ponijeti oni Kleberfix. I ljudi, evo završajmo ovu epizodu.